Da li su tačni navodi udruženja privatnih benzinskih stanica da država i pored obećanja ipak nije smanjila akcize na gorivo? Hoće li posle odluke Evropske unije da zabrani uvoz ruske nafte biti novog povećanja cena goriva? Šta će biti sa NIS-om, čiji je većinski vlasnik Gazprom, ukoliko Srbija odluči da uvede sankcije Rusima? Ovo su neka od pitanja za naše goste. Predsednika udruženja privatnih benzinskih pumpi Milana Rakića, Tomislava Mićovića iz udruženja naftnih kompanija Srbije i Gorana Vasića, predsednika resora za energetiku Demokratske stranke. Dobro jutro, hvala vam što govorite za N1. Inače, da dodam da smo i Ministarstvu financija poslali poziv za učešće u emisiji, ali nam do početka emisije nisu odgovorili na mail niti na pozive. I gospodine Rakiću, ja bih razgovor počela sa vama. Vi tvrdite da vlada novom uredbom koja je na snazi od 29. aprila nije smanjila akcize, već ih je povećala. Na osnovu čega to tvrdite? Pa to govori poskupljenje samo maloprodajnih cena derivata, odnosno to vidi svaki potrošač. Jer ako su smanjene akcize, onda bi pojeftinilo gorivo. A ovog momenta produkt cene maloprodajne je u stvari problematičan obračun veleprodajnih cena. I to je ono što unosi konfuziju na tržište i donosi poskupljenje. Dakle, obračun govori da iz maloprodajne cene govori da nije, jednostavno vlada nije smanjila akcize onako kako je to odlukom ili onako kako je to objavila. I to je definitivno naš stav. Jer ako se smanji akciza u jednom sabirku, onda to znači da će se smanjiti rezultat, odnosno smanjit će se zbir. A zbir je nešto što daje maloprodajnu cenu. Dakle, jednostavno cene bi morale da budu niže ako je smanjen akciza. I to je jednostavan logički i matematički dokaz. Čuli ste gospodina Rakića, evo, kako vi ovo objašnjavate i kako vidite ovaj stav? Evo, počela bih od vas. Prvo, u pitanju odluka, ne uredbe, nego odluka o privremenom smanjenju akcize i čitavu zabunu javnosti zapravo izazvala formulacija vlade, verovatno nameri da izbjegnu da kažu da će biti povećene akcize, samo je u saopštenju rečeno da će akcize biti smanjene za 15%. A niko nije naveo da su pre toga akcize bile smanjene 20%, što znači da zaista jeste, akcize su povećene, ali su u odnosu na nominalne akcize definisane zakonom, one manje, 15%. U Srbiji je odlukom o privremenom smanjenju akciza 15. marta su one smanjene za 12 dinara, a 15. aprila za 9 dinara. Znači, govorimo od prilike te vrednosti. Znači, jesu manje za tih 9 dinara odnosno na nominalne. Ali ja mislim da ovde, to je akutni, da kažemo, problem, ali mi imamo hronični problem akciza. Zapravo, ne akciza, nego ukupnih državnih dažbina na stavljanje goriva na tržište. Naročito je u pitanju dizel i tečni naftni gas. Kod dizela, koji je dominantno gorivo koje pokreće ekonomiju, koji se troši 3 ili 4 puta više nego benzin i TNG zajedno. Znači, kod dizela mi imamo ubedljivo najviše državne takse od svih zemalja u regionu i to je ozbiljan problem koji stvara i negativne efekte. Ono stvaruje sjajne pozitivne efekte za Ministarstvo financija koje vam se nije odazvalo danas, ali ostvaruje na tržištu negativne efekte, pa na kraju i za državni budžet. Jer jedan deo zapravo potrošnje nam se preseli u zemlje u okruženju. To ne možemo da ne primetimo. Tako da umjesto da mnogi potrošači kupaju gorivo u Srbiji, odlaze u okruženje, ne samo Bosna i Makedonija. Sad je poremećeno sve, ali to je hronični problem koji bi trebalo da rešimo u narednom periodu. Tako da ovo pitanje da li je došlo do povećanja ili smanjenja ili ne. Mislim, meni je bilo, ne meni, nego svima u našoj branši je bilo u startu jasno da je u pitanju vraćanja dela akcize koja je smanjena bila za 12 dinara i pitanje je da li je to bio moment pravi za to. Jer akcize su smanjene, kako stoji u zakonu, i mogu biti smanjene do 20% od strane vlade ukoliko dođe do nekog poremećaja na globalnom regionalnom tržištu nafte. I to je vlada uradila 11. marta. Ali taj poremećaj nije nestao, a vlada je počela da vraća akcize. To je pitanje zbog čega se to desilo. Kakav je vaš stav, gospodine Vasiću? Pa, ja bih možda mogao da objasnim zbog čega verovatno to vlada radi i koji su njeni motive, a teško je da to prizna. Znači, već krajem prethodne godine Ministarstvo financija ima problema da prikupi novac kroz jedan mehanizam, a to je izdavanja obveznica ili dinarskih ili sa evroznakom,
znači, emisije obveznica, svaka od njih nisu uspele da se realizuju u punom svom obimu i taj trend se nastavlja, nažalost, početkom i ove godine. Imali smo jednu emisiju koja je bila u aprilu mesecu 19. Znači, od ponuđenih 5 milijardi dinara uspeli su da prikupe 1,6 milijardi, dok sa euroznakom sličnog, to je mehanizam koji je recimo primenila Hrvatska, koja je uspela da motiviše bankare da ulažu u te obveznice. Kod nas, nažalost, od 150 miliona uspeli smo da prikupimo samo 6,9 miliona evra kroz ovaj mehanizam. Akcize učestvuju u budžetu. U budžetu za prethodnu godinu učestvovali su 12,2%. Za ovu godinu su tu negde između 12 i 13%. I ukoliko očito da vlada se boji da neće moći da prikupi novac kroz ovaj mehanizam kako je to planirala, oprilike 3,5 milijarde evra kroz obveznice je planirano ove godine da se uradi i ima veliki strah da se ovog lakog mehanizma prikupljanja sredstava kroz akcize odrekne. Mi tu svi gunđamo, ali manje više svi sipamo, moramo sipamo benzin, jel da, a jednim linearnim pristupom koji je jako loš za privredu, naročito za poljoprivredu, se urušava, da kažem, ekonomija cele države. Gospodine Rakiću, cena evrodizela je 206,2 dinara po litru. Koliko po vašoj računici država od ove cene zarađuje na akcizama? I kako je moguće da država smanjuje akcize ako se povećava maloprodajna cena goriva? Pa to je pitanje za Ministarstvo finansija i odnosno za vladu. Kako je moguće da smanjenjem akciza dođe do povećanja maloprodajnih cena? Jednostavno, povećava se uvozna cena koja je na štetu potrošača Srbije. To je vrlo jednostavna priča. Dakle, ono što je interesantno jeste da se cela ta hajka vodi protiv privatnih pumpadžija, kako nas pežorativno zovu, i da smo mi u stvari krivci za te visoke maloprodajne cene. A mi u stvari imamo samo 7 dinara razlike u ceni u jednoj litri goriva. Ono što je interesantno još, ja želim i to da naglasim, da je interesantno da niko u vladi neće da uvaži primedbu koju ja ističem, a to je da se obračunava porez na akcizu i naknade. Dakle, to je ono što, ta mera da se ne primenjuje porez na porez bi uticala da se smanji maloprodajna, odnosno veleprodajna cena. Jer znate, mi kad nabavljamo motorna goriva, mi ih kupujemo po veleprodajnoj ceni. I nas u principu, nas pumpađije, kako nas zovu, nas i ne interesuje koliko ćemo da platimo veleprodajnu cenu, već kolika nam je dozvoljena marža. I iz tog razloga, ja želim još jednu treću interesantnu stvar da naglasim. Da li je moguće da niko u vladi ne primećuje ili neće da primeti? Da trenutak kada se plaća, odnosno naplaćuje akciza, ona se naplaćuje iz litre goriva. Ja stalno naglašavam iz litre. Dakle, ako je maloprodajna cena niža, vi ćete za 1000 dinara kupiti više litara goriva, što automatski znači da će više vlada prihodovati dažbina u budžetsku kasu. To je vrlo jednostavna priča. Međutim, sama uredba, kako gospodin Mićević kaže, uredba i pravilnik obračunu veleprodajne cene uneli su totalne poremećaje na tržištu. Ja ne kažem da nije trebalo da se uvede ograničenje, nekakvo ograničenje cena, ali trebalo je ograničiti sve, i rafinerijsku, odnosno uvoznu cenu, iako je ona berzanski pokazatelj, ali ograničiti je na rafinerijske margine, a ne ograničiti je tako što se izmisli, po mom skromnom mišljenju, izmisli se 64 dolara transport od Genove ili Lavere do Srbije. To vam je kao kad okrenete igricu pa kažete, da, proizvedeno gorivo u Pančevu se izvozi na FOB Genova. Pa molim vas, da li smo mi stvarno svi u Srbiji toliko naivni da ne shvatamo o čemu se tu radi? Shvatamo, naravno, ali niko ne sme da kaže. Zato ja insistiram neprekidno, smanjite, odnosno ukinite porez, odnosno PDV na akcizu i na naknade. I nakon toga izbalansirajte, uravnotežite tu
uvoznu berzansku prosečnu cenu za 7 dana sirove nafte i na nju dodajte realne troškove i zaradu rafinerije u Srbiji. To će biti cena koja će biti stvarna i realna. Ovako je onako kako je koncipirana uredba i pravilnik o obračunu veleprodajnih cena, po meni to je apsolutno pogrešno. A to se vrlo jednostavno može raditi i uraditi u 3 koraka. Dakle, mi imamo 3 parametra. Jedan parametar je rafinerijska cena, drugi parametar su dažbine i treći parametar je maloprodajna marža. Ako to ne znamo da izbalansiramo, onda stvarno imamo problem na tržištu. A problem će se svakako stvoriti što bude više trajala ovakva uredba i pravilnik. Gospodine Mićoviću, dok je gospodin Rakić govorio, imam utisak da se ne slažete sa delovima njegovih izlaganja. Pa, teško je polemisati tu puno stvari, on iznimno tako teško sad pojedinačno da polemišam. Svi tim, jedna stvar je sigurno tačna. Kada se uvede uredba o ograničenju cena derivata nafte i pravilnik koji određuje prosečne veleprodajne cene, onda ne možemo govoriti da postoji tržište. Tržište ne postoji. Znači, tržišni mehanizmi ne funkcionišu. Država određuje i onaj deo koji se odnosi na državne dažbine i onaj deo koji se odnosi na ukupnu kompanijsku cenu, pa kako god je razdvojili. Maloprodavci nemaju ni 7 dinara. Nažalost, tih 7 dinara se ubacuje pre oporezivanja, pa kad se naplati PDV, to je 1,4 dinara, znači nema i toga. I to pre svega ta marža, to nije marža, mislim, to je propisan iznos koji država, eto, prepušta na neki način. Međutim, na tržištu se potpuno nešto drugo dešava. Ta marža nije ni tolika, zato što akteri na tržištu u skladu sa svojim tržišnim učešćem mogu njome ipak da upravljaju. Uglavnom, maloprodaja je u velikom problemu i sve što radimo ovih meseci od sprovođenja uredbe iz Udruženja naftnih kompanija Srbije, radimo i u korist malih naftaša. Uložimo zaista, ne zato što to radimo za njih, nego zato što je to prosto jedan racionalni pristup. Ne može se sa tim iznosom zapravo voditi jedna benzinska stanica. Ne može se s tom razlikom u ceni da se isplate zarade, održavanje, transport, bezbednost, sve drugo što proističe. Ali što se tiče ovih 64 dolara i to ko je razumeo, nije razumeo, prosto ne treba administrirati tim iznosima. I mi se zalažemo za to da uredba je dobra. Znate zašto je dobra? Jer tog dana može da ostvari pun efekat. Cene će pasti na taj nivo. Ali to ne može da traje 3 meseca. To može da traje ograničeno mesec dana i kažete ostvarili smo taj efekat. Tržišni mehanizmi moraju da nastave da funkcionišu i ćemo dovesti u situaciju tržište Srbije da ostane bez goriva. Vi ne možete da naterate uvoznike da uvoze, a da im se to ne isplati. Vi ne možete da naterete ni vlasnike benzinskih stanica da prodaju gorivo, a da im se to ne isplati. Znači, prosto ugrozit će se snabdevenost. Jako ne treba uopšte zapravo administrirati, ali ako se administrira, to mora biti veoma, veoma precizno i veoma osetljivo. Hoćete da se nadovežete, pa imam pitanje. Da, samo bi nešto još rekao. Mislim da podhitno vlada treba da napusti linearan pristup prema svim potrošačima i da po ugledu na naše susede, kao što su Mađari ili Hrvati, bar u prvi mah olakša situaciju u poljoprivredi. Jer zajedno sa ovom energetskom krizom u pozadini se polako valja kriza hrane. Energenti u poljoprivrednoj proizvodnji čine oko 30% troška. I važno je da se relaksiraju proizvođači hrane u što kraćem periodu. Znači, modele imamo iz susedstva, treba ih samo proučiti i što pre se zalaže za to da se primene i u Srbiji. E sad, kada je gorivo u pitanju, od čega država najviše zarađuje? Da li su to akcize ili PDV? Pa, akcize su po... Pazite, Srbija, pored akcize, ima naknadu za formiranje obaveznih rezervi, naknadu za unapređenje energetske efikasnosti, naknadu za markiranje i naknadu za monitoring kvaliteta. Sve te naknade uz akcizu ulaze u osnovicu obračuna PDV-a. Ali ovo što je gospodin Rakić rekao, kao da se ne plaća porez na akcizu. U svim zemljama se akciza prvo uvrsti pa se PDV na kraju obračunava. To nije naš neki specijalitet i tako funkcionišu zapravo budžeti država. Ali ove sve naknade koje sam nabrojao su dodavane u ovim godinama kada je kod nas akciza inače otišla na najviši nivo u odnosu na sve zemlje u okruženju, a onda su one samo dodavane. Ali zašto su stavljene toliki nameti na gorivo? Znate, te naknade su rezultat zapravo naših prilagođavanja pravnim tekovima Evropske unije.
direktiva Evropske unije kaže treba da formiramo obavezne rezerve, one se formiraju, mi smo odabrali model, tako što ćemo svi mi kao potrošači plaćati 2,6 dinara od svake litre i to je nova naknada. Monitoring kvaliteta se odnosi na zaštitu životne sredine, kvalitet vazduha. Znači, on je uveden isto po direktivi Evropske unije, uvedena naknada za njegov. Nikom nije palo na pamet da možda nešto od toga finansira iz akcize, nego su samo dodavane naknade. Treba sad da usledi, ne znam, obaveze na mešavanje biogoriva. Biokomponente je trenutno dva puta skuplja od mineralne komponente. I sad vi kad nešto, koliko god udeo, to će biti mali udeo biokomponente u gorivu, ali koliko god dodajete nešto što je duplo skuplje. Da li neko misli o tome da stalno kad dodajemo nešto ćemo imati cenu goriva koja više neće biti prihvatljiva? Naftni sektor to prosto zanima zbog toga. Pazite, naftni sektor ovde ulozi, ajde kažem, inkasanta. Država kaže to naplatite, mi naplatimo i to prosleđujemo dalje. Ali velike cene derivata nafte smanjuju promet. Velike cene derivata nafte u Srbiji sele potrošnju u susedne zemlje. To ne odgovara naftnom sektoru zbog toga. Ali ujedno ne odgovara ni budžetu Srbije. Mi smo predali Ministarstvu financija jednu ozbiljnu studiju promeni politike akciznog oporezivanja, gde je sve ovo sagledano i gde bi ne samo redukcijom akciza, nego promenom ovog pristupa prema poljoprivredi, prema transporterima, prema međunarodnoj prepoznati kategorije, oporezovati ih različitom akcizom, to bi bilo korisno i za budžet Republike Srbije i za naftni sektor. Evo, vi kažete da bi trebalo država makar da rastereti proizvođače hrane, što više može da rastereti. Šta bi prema vašem mišljenju trebalo da bude odgovor vlade? Dakle, imamo zabranu uvoza ruske nafte od strane Evropske unije. Mnogo će se tu stvari još dešavati u narednih nekoliko meseci koje svakako neće ići u korist, pa evo da kažem i nama, običnim ljudima, pre svega. Ja mislim pre svega da je važno da imamo dobru komunikaciju sa međunarodnom zajednicom, odnosno sa energetskom zajednicom čiji smo mi članovi. I da je uvek bolje kad pre svega ste na izvoru informacija i kad ste u okviru jednog bloka koji zajedno pokušava da reši situaciju u pregovorima sa dobavljačima i kakva je ova situacija vezana oko Rusije, nego da budete samostalni element čija je i potrošnja u odnosu na sve te zemlje, da kažem, marginalna. Onda ćete se naći u procepu između dve stolice i to je po meni najlošije rešenje. S druge strane, s te strane možete očekivati i određenu možda i finansijsku pomoć, određenu pomoć u pregovaranju, jer ćete cenu dobiti okviru bloka verovatno povoljno. Mislim da je to pre svega najvažniji neki pristup ostati u vezi sa energetskom zajednicom. To se videlo i na primjeru koji smo imali sa jadranskim naftovodom. Znači, zahvaljujući brzim reakcijama naše vlade, ukazali smo na problem koji može da se došlo je do ispravke paketa. Inače bi se mi našli u jako nezgodnoj situaciji da je ta blokada naftovoda ostala kako je to bilo zamišljeno u prethodnom paketu mera. Inače, da se obavestim svečano, prosječna cena Brenta je u 2022. godini je ovog vikenda prešla 100 dolara po barelu. Prosječna godišnja. Kad smo razgovarali o tome početkom... To nismo imali 10 godina. Jeste. Početkom godine, kad smo o tome pričali, tih 100 dolara, to je bila ta neka... 100 dolara je prešla vrednost ranije, ali prosečna godišnja, znači sad gledamo celu godinu prešla je 100 dolara i to više, to je mali alarm za sve, da ne može isti pristup biti. Pre svega na Ministarstvo financije, da li može sad pri ovim okolnostima ipak da se vraća akciza, ako nastave da vraćaju, kakve će to efekte ostvariti dalje? Gospodine Rakiću, kakve su vaše prognoze? Dokle mogu da idu ta poskupljenja goriva? Do kojih nivoa? Ja prvo gospodinu Mićeviću želim da postavim jedno pitanje i da on to razjasni pred gledalcima. Izvolite. Da li je u Srbiji pozitivnim propisima dozvoljeno obračunavanje poreza na porez? Odnosno, da li je dozvoljeno obračunavanje PDV-a na akcize i na naknade? To je nešto što želim. A moja prognoza je sledeća. Nikad više neće biti jeftini energenti. Znači, nikada više. A ono što je najbitnije... jeste da treba omogućiti vlada, treba da omogući poljoprivrednicima da omogući da proizvedu hranu koristeći jeftine energente. Znači, dati im subvencije po litri energenta.
kako vrlo jednostavno smanjiti dažbine za 50% po litri goriva. I da to bude linearno za sve poljoprivrednike. I onda će sve biti jasno u Srbiji. Ja sam protivnik tog neravnomernog opterećenja akcizom za različite korisnike, odnosno konzumente motornih goriva, konkretno dizela koji se najviše troši u Srbiji. Znači, ja sam za to da to bude jasno jedna akciza za jednu vrstu dizel goriva i to je za sve isto. Jednostavno, ne možete dovoditi u povlašćeni položaj određene grane privrede u Srbiji. Znači, ili poljoprivrednike možete dovesti zato što proizvode hranu, pa će im se naknadno u sledećoj fazi naplatiti porez za ono što su proizveli. Znači, to nije nikakav problem, samo stalno potenciran. Treba uravnotežiti veleprodajnu cenu, dažbine i dozvoljene marže, znači maksimalno dozvoljene marže. I to je jedini način da se uravnoteži Srbije. U Srbiji domaće tržište, znači cene na domaćem tržištu. Kada sam govorio o tržištu nafte, znači govorio sam o tržištu sirove nafte, znači mi u Srbiji imamo rafineriju koja proizvodi, odnosno prerađuje sirovu naftu. Dakle, uredba u ovom slučaju o kome mi sada govorimo uređuje cenu uvoza Euro 5 dizela na paritetu FOB Genova. Da li to neko hoće da shvati da je to identično kao da iz Pančeva vozite na brod naftu? Pa tu su uračunati ti troškovi u ovom pravilniku. Dakle, ja sam protivnik toga zato što su to enormni troškovi, 64 dolara po toni transport do Genove. Pa jel vozimo mi do Genove ili od Genove do Pančeva, jel vozimo mi Euro 5 dizel? Ne vozimo. Znači, zato potenciram da su to nerealni troškovi. Nerealni troškovi koji izazivaju visoke veleprodajne cene, visoke veleprodajne cene izazivaju visoke maloprodajne cene. Znači, zašto stalno komplikujemo šta treba uraditi, kako treba uraditi i tako dalje? Neće vlada, odnosno budžet Srbije, izgubiti prihode od akciza i PDV-a. Ako se u Srbiji bude prodavalo više, odnosno veća količina Euro 5 dizela nego što se prodaje sada, naprotiv, što se prodaje veća količina Euro 5 dizela, biće veća naplata, odnosno prihod u budžet Republike Srbije. Jer količina puta dažbine po litri dizela daju veće prihode. I to ne može niko da ospori, pa to su jednostavne matematičke i logički rezultati. Nema tu neke filozofije i to je jednostavno. Ja to mogu da pokažem bilo kada računicom šta to znači. Da li je isto za 1000 dinara kupiti 5,5 litara goriva ili kupiti 4,8 približno, govorim, naravno, kupite ako je 206 dinara, ako je 185 dinara, vi ćete kupiti 5,5 litara. Pa na 5,5 litara se računaju dažbine. Dakle, prihod... Da, gospodin Rakiću, puno pitanja, teško mogu odjednom da odgovorim na sve, ali ono prvo koje ste postavili... Pa ja znam da ste vi stručni, ja zato želim da se razjasni sve. Ne, naravno, nisam stručan za finansije, to je sigurno ono prvo pitanje koje se odnosi na obračun PDV-a, na naknade i akcizu, ali ono što znam sigurno da u zakonu PDV-u stoji da akciza ulazi u osnovicu. I ono što sigurno znam to je da u svim evropskim zemljama, onim podacima koje Eurostat objavljuje, akciza ulazi u obračun PDV, ali zaista ne bi tu polemisao, to nije moja oblast. Ali za ovih 64 dolara, ja ne znam da li auditorijum uopšte razume. Tu nisam siguran da je ovo prilika za najširu javnost da o tome puno polemišemo. Ali da kažem samo da su to sve referentne stvari. Znači, Srbija, jednu trećinu dizela koja se potroši u Srbiji je iz uvoza. Znači, morate da imate neku referenciju, da obezbedite konkurenciju, da neko može da uveze to. 64 dolara se zove premija i ona obuhvata mnogo više od samog transporta. Recimo, već danas na Jadranu ili na Crnom moru, odakle dolaze derivati u Srbiju, već tamo nije nula, da kažem. Već tamo imate plus 20, 30, 50 dolara premiju, pa onda tek dolaze troškovi transporta i šta sve to obuhvata. Ali voleo bih, naravno, nekom drugom prilikom kada to bude
prosto auditorijom, da ne zamaramo gledalce tim detaljima. Ali ono što je sigurno najbolje rešenje, ne administrirati, ne određivati administrativno ni 64, ni 120, ništa od toga, jer će tržište samo pokazati šta je to izvodljivo. Šta je ono što može da obezbedi uredno snabdevenost tržišta? Ovako administriranje ne vodi nikuda. Da zaključimo sa vama. Mislite li da bi trebalo sve prepustiti tržištu ili ipak je potrebna neka intervencija? Pa mi se nalazimo... Osim onoga o čemu smo govorili, a to je... Da, da. Pa mi se nalazimo u jednom ipak neregularnom momentu, jel da, gde je potrebna određena pažnja države i pre svega da zaštiti strateški bitne segmente privrede i stanovništva. Tako da idealno tržište, mislim, nije pravi odgovor u ovom momentu, ali preterano dugo zadržavanje administrativnih mera je dugoročno mnogo skuplje po celu ekonomiju. I šta na kraju? I opet će neko na kraju da plati, jel da, taj ceh. Ono što želim da kažem, ja se slažem sa kolegom, mehanizmi moraju da budu jasni, jednostavni i lako kontrolisani. Što se tiče poljoprivrede, da preciziram, u Mađarskom je, recimo, poljoprivrednicima dozvoljeno da oni prvo plate, a onda imaju pravo da traže povraćaj sredstava po određenoj proceduri. I to nije komplikovano kod nas primeniti i tu vrstu modela. I s druge strane, hoću da kažem da vlada treba da primenjuje aktivne mere koje je moguće. I dugoročno prikupljanje novca kroz akcize je loše za našu privredu sa visokim akcizama, jer obara konkurencijsku sposobnost naše privrede, urušava privredu i urušava druge prihode, porez na prihod, PDV i na dobit. Tako dobijate na jednom, da kažem, kratkoročno, ali dugoročno gubite ovaj drugi izvor i trebalo bi što pre da se odrekne tako pristup. Nismo imali vremena da se dotaknemo NIS-a, to ćemo nekom drugom prilikom, a bit će. Ja vam se zahvaljujem, gospodo, što ste govorili u temi jutra Novog dana. Hvala. Pozivam gledalce da ostanu uz nas, vraćamo se odmah.